Si je izgrizao? Nosi je. Kućeš s njom, baš me zanima. Ha? Šta ćeš s njom? Ha? Šta ćeš s njom? Aj, šta ćeš s njom? Ha? Šta ćeš s njom? Šta ćeš s njom? Šta ćeš? Ha? Kuda? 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 Aha, bravo. Nosi. Nosi. Aj. Aj, kuda? Kuda ćeš? Aha, ne možeš. Nikud. Ha? Niš? Ha? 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 Nič. Dobro, sad malo laj na nju. Laj. Laj na nju. Neš laj. Ha? Dobro. Aj sjed. Ej. Čuješ? Pa evo hani malo. Dosta. Dođi, noga. Ajmo. Dođi. Bravo. Tu. Dobar. Ostavi.